Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Da li ste čuli za kućice koje su građene po osnovama zlatnog preseka, koje predstavljaju savršenstvo oblika i proporcija i čine da se potpuno prepustite i sjedinite sa prirodom? Niste. Reč je o arhitektonskom čudu nazvanom ZOMS, kućicama koje se sastoje od romboida projektovanih u skladu sa Fibonaccijevim nizom. Inače, proporcija već kreirana u samoj prirodi koju posjeduju neke biljne i životinske vrste, a u skladu je i sa našim bićem. Kada se cela ova arhitektonska bajka desi u srcu Srbije na padinama Kosmaja, ekipa emisije Lepše od Pariza odmah je reagovala i u dogovoru sa domaćinom napravila epizodu posvećenu domaćinstvu Kosmaj ZOMS, mestu gde je budućnost seoskog turizma kuca na vaša vrata. Do Kosmaj ZOMS-a iz pravca Beograda najbrže se stiže autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Mali Požarevac. Posle 8 km na prvoj sledećoj raskrsnici skrenite desno ka Sopotu i Kosmaju, a na sledećoj, koja označava pravac za srednjovekovni manastir Tresije, u levo. Narednih 14 km pratite krivudavi put u pravcu ka mestu Dučina, sve do označene table u levo za Kosmaj ZOMS, koji se nalazi nakon 150 metara s leve strane. Današnje odredište je udaljeno od centra prestonice 58 km, a našoj ekipi bilo je potrebno oko 50 minuta lagane vožnje. Nismo se lansirali u kosmos, iako ambijent pomalo podsjeća. Već na Kosmaj, u domaćinstvo Kosmaj ZOMS. Domaćine Ratko, dobar dan. Dobar dan. Vi ste tako reći pionir, jer ste u seoskom turizmu Srbije začeli potpuno novi moment. Da, seoski turizam na novi način. Upravo tako. Dobro nam došli, drago mi je da vam se ovo svidelo i potrudit ćemo se da se predstavimo na najbolji način. Odmah na početku pitanje. Kako su koncipirani ovi autentični objekti za smeštaj gostiju? One su urađene po matematičkom principu zlatnog preseka. Dosta stvari u prirodi je urađeno po matematičkoj formuli zlatnom preseku, kao što su recimo košnice ili naš DNK. Znate, kad vam jednostavno neke stvari prijaju, a ne znate zbog čega vam prijaju, zbog čega vam se sviđaju, to je uglavnom zbog zlatnog preseka. To znači da boravim u nečemu što je lepo samo po sebi. Jeste, što je skladno. Apsolut sklada. Da, skladno i prirodno. Znači, vi kad boravite u zomovima, pored tog zlatnog preseka koji pruža vrhunsko zadovoljstvo, imate neposredan kontakt sa prirodom zbog velikih staklenih površina. Znači, uživate u pogledu bilo iz kade ili iz kreveta, vidite noću zvezde, imate pun komfor boravka, a kao da ste napolju, bukvalno. Što bi mladi rekli, ovo je stvarno ludilo. Kida. U našim emisijama navikli smo na tradicionalno posluženje dobrodošlice. A da li je i kod vas tako? Kod nas je totalno drugačije. Kao što su i objekti drugačiji, tako će i doček biti drugačiji. Mi smo servirali naš doručak koji inače serviramo gostima na terasi naše kuće i to ćete moći da dođete, da snimite i da probate. Onda, ajmo na doručak. Ajmo. Napravili smo saradnju sa restoranom La Montanja
i unutra nalazi nam se a la carte menu iz kog gosti izaberu doručak koji žele, koji se dostavljaju ujutru između 9 i pola 10. Za vas smo pripremili bruskete. Znači, klopa nije šumadijska. Klopa je malo italijanska, malo španska. Meni je totalno drugačiji, kao što su i naši objekti drugačiji. Izvolite probati. Onda, pošto smo već u Šumadiji, logično je da probamo nešto mediteransko. I da zamišljamo more. Tako je. Uz bruskete se slaže belo vino. Sarađujemo sa vinarijom Matijašević, tako da naši gosti mogu izabrati njihova vina, da li belo, crno ili roze. Provereno od komšija. Ja ću da uzmem ovaj brusket sa čuvenim šumadijskim lososom. Da se ne foliramo, rukom ću uzeti. Karpačo od lososa. Da, karpačo, tako je. U Šumadiji je bolja mediteranska hrana nego na samom Mediteranu. Prave ljudi. Jedva čekam kasnije da posetim ovaj restoran. Da, obavezno otiđite u Montanju da probate. A uz karpačo predlažete belo vino umesto jutarnje kafe. Hajde da probamo. Sauvignon Matijašević. Sauvignon. Hvala. Stvarno kao da smo na moru. Mi smo... Gde smo? Mi smo gde smo. Kombinacija mora i kosmosa. Uzdravlje domaćine. Uzdravlje, živjeli. Ovo mesto i početak obećavaju, tako da sam nestrpljiv da krenemo u razgledanje smeštaja, a posle imamo i još interesantnih sadržaja. Posjedujete dve ZOMS kuće. Po čemu se one razlikuju? Da, postoje white i black ZOM, znači beli i crni ZOM. Oni su suštinski spolje isti i isti im je raspored, samo se razlikuju boje interijera. I jedan ZOM je malo nežniji, u njemu prevladavaju bele boje i staro zlato, a drugi je u crnom fazonu. Hoćemo da krenemo od ovog nežnijeg, da otvorimo priču svetlim bojama. Ajde da probamo. Probamo, vidimo, kako god. Dok još nismo ušli da kažemo kako su građeni ovi neverovatni objekti. Za fasadu je korišćen materijal Alucobond. Alucobond je prvi put upotrebljen na ovaj način i ovo su jedini zomovi u svetu koji menjaju boju. Oni menjaju boju u odnosu na položaj sunca i ugao svetlosti koji pada na njih. To je ovo što vidimo da se presijeva na rozikasto. Tako ima, znači maslinasto, zelena, rozikasta, ljubičasta. To su sve njegove boje. I to su boje koje se po nama super uklapaju u prirodu. Boje koje opuštaju. Da ne držimo više tenziju, nego da uđemo. Da. Tek kad unutra vidite, vidjet će se prava lepota zomova kad se uđe unutra. Hajde. Ulaz je beskontaktni. Brave su nam elektronski. Izvolite. Ovo je stvarno odiseja u nekom seoskom turističkom svemiru. Da, zadali ste ozbiljan zadatak budućim domaćinstvima. Da. Šta je bila ideja kad ste pravili zomove? Da pokušamo rečima da objasnimo ovu magiju. Da, mislim, šta je naša težnja? Naša težnja je da napravimo premium seoski turizam. Malo smeštaja u Srbiji ima koji su u premium kvalitetu, uglavnom su etno. Ali ne trebaju svi smeštaji po nama da budu etno, treba da se zadovoljava i neki možda viši estetski kriterijumi i neka ekstravagancija i to je naš cilj. Pružanje nekog novog iskustva. Znači, mi nismo smeštaj, kod nas dobijete iskustvo boravka. Znači, totalno nešto drugačije, neobično, nešto što sigurno nikada niste videli i doživjeli. Apsolutno. Kod vas je i krevet malo drugačiji od standardnog. Da, to je jedan od obeležja ove kuće. Znači, okrugao krevet se uklapa u celu arhitekturu kuće i to je ono što sigurno svako nema u svom domu. Takođe, vrhunac hedonizma je samostojeća kada pored kreveta iz koje možete uživati u pogledu. Znači, u pogledu možete uživati iz svakog dela kuće, bilo iz kade, bilo iz kreveta ili dok ujutro doručkujete i pijete kafu. Jedna od najvećih atrakcija i danju, a i noću je vrh našeg zoma, to je ta staklena zvezda na vrhu. Jer ona pruža jedinstveno ugođe. Znači, vi možete kad ležite noću da gledate zvezde i da uživate u pogledu i na nebu. Da pogledamo i kuhinjsko-trpezarijski deo. Da. Vodili ste računa o svakom detalju. Osjeća se da je sve pažljivo osmišljeno. Baš o svakoj sitnici smo vodili računa da taj ugođaj gostima bude maksimalan.
Postoje aparat za espresso, kuvalo, imamo mini bar sa bezalkoholnim pićima, imamo ledomat, ploča na kojoj može da se kuva ako hoće neko nešto da sprema. Tako da kuće su opremljene sa inverter klima uređajima koji hlade i greju. Takođe imamo i podno grejanje za imamo podno grejanje za zimske dane. Tako da nema šta nema. Jako bitno je reći da mi radimo u svim vremenskim uslovima. Znači, i kad je vruće, hladno, kiša, sneg, gosti imaju potpun komfort boravka kod nas. Svaka jedinica ima svoj WC, znači imamo WC i kadu. Televiziju nemate? Ne, televiziju nemamo. Moram da vam čestitam za to. Hvala. Internet postoji? Internet postoji jak Wi-Fi signal, ali nemamo uopšte televiziju. To smo se od starta opredelili da nemamo televiziju. Ljudi treba da dođu i malo da odmore. Znači, ovo je glavni televizor kod nas. Stižemo sada i do crnog zoma. Tako je. Da nam kažete zbog čega je on crn? Kada uđemo unutra, bit će vam sve jasno. Onda da otkrijemo tajnu. Odmah nam je jasno kad uđemo zašto je crn. Detalji smeštaja su nam dali odgovor. Tako je. Konfiguracija smeštaja je ista kao u prethodnom zomu. Veličina zoma je identična, raspored prostorija i nameštaj je identičan, samo su druge boje u interijeru. Ko je osmislio ove fantastične interijere? Moja supruga je realno najzaslužnija za izbor boja interijera i dizajn unutrašnjosti. Da li je i kupatilo u sličnim tonovima? Da, naravno. Dođite da vidite. Sjajno. Ovde je sve u black fazonu. Ne bih pomislio da i kupatilo može da bude u ovom fazonu. Domaćine Ratko, koliko košta odmor u vašem luksuznom šumadijskom kosmosu? Cena noćenja kod nas radnim danom je 200 eura za 2 osobe sa doručkom, petkom ili nedeljom je 220, a subotom je 250. Nama su iste cene cele godine zato što nama sezona traje cele godine. Odobravamo popuste na duži boravak, na 3 noćenja gosti imaju popust od 10%, a na 5 noćenja popust od 15%. Ko su vaši najčešći gosti? Pa naši gosti su svi, znači, kao što sam rekao, od 18 do 65 godina, svi koji su pravi hedonisti, koji znaju ljudi da uživaju i mogu sebi da priušte. Da napomenemo još da je Cosme Zoms smeštaj adults only, ograničen samo za odrasle osobe i da je jedna zom jedinica predviđena za maksimalno 2 gosta. U Cosme Zomsu imali su sreću da na samo 5 minuta vožnje kolima nađu saradnike koji bi mogli da ih prate u nesvakidašnjem ruralnom turističkom konceptu i kad je reč o ugostiteljskom delu ponude. Jelena, predstavite nam vaš ugostiteljski objekat koji nosi veoma neobičan naziv. Zašto La Montagna? Restoran je u pitanju italijansko-mediteranske kuhinje. Sam naziv La Montagna je i italijanska i španska reč, planina, zbog Kosmaja, ali opet na ćirilici, pošto je ipak naše pismo najbitnije pismo. Da se ipak zna da smo u Šumadiji, da se ne ogrešimo. Naravno. Eksterijer i izgled restorana me je oduševio. Na trenutke kao da smo na nekom tropskom ostrvu. A volao bih da se sada upoznamo i sa karakterom interijera i onog što nudite. Izvolite. Kakav prizor, kakvo originalno uređenje. Planinsko-mediteranski. Uspešno ste uklopili Šumadiju i Mediteran, i u hrani i u dizajnu prostora. Koji je kapacitet restorana? 65 imamo sedećih mesta u unutrašnjem delu. Sa baštom je to drastično veći kapacitet, ali ajde da kažemo, pošto smo i na planini, da se više uvek osvrćemo na taj unutrašnji kapacitet zbog zimske sezone. Da, tog perioda. Već smo nagovestili mediteranski karakter kuhinje, a koja jela su dominantna na jelovniku? Italijanska kuhinja sama po sebi simbolizuje je pizza i pasta, pre svega, ali imamo i taj miks jela koje su i mešavine i ribe i mesa kao, ajde, planinskog momenta. Akcenat mi volimo uvek da stavimo lično na đakonije, koje su naša predjela, u kojima najviše može možda da se oseti taj duh Srbije, jedino kroz te đakonije. Ako se slažete, da vidimo i kako fuzija Mediterana i Šumadije funkcioniše u praksi. Naravno. Velika je privilegija kada vam šef kuhinje dozvoli da ga malo ometete u pripremi hrane. I hvala na tome. Domaćice, predstavite nam s kim imamo čast. Tako je, ovo je naš šef kuhinje, Dragan Drelić, poznatiji kao Gagula.
ovde u ekipi i ja ću sada prepustiti njemu da vam objasni o čemu se ovde radi. Gagula, dobar dan. Dobar dan. I srećan rad. Hvala puno, Stolj. Šta to lepo spremaš danas? Pravimo staro srednjovekovno jelo, znači rolovane šljive. Aha. Uglavnom su se nekada punile kozijim sirom i bademom, ali mi da bi to približili svim gostima stavili smo fetu unutra, jer više se jede ta neka feta nego koziji sir. Da vidimo kako izgleda taj reliktni recept. Ajde. Znači, formiramo šljivu, ide kockica fete, jedan badem unutra. Zavijate u pančetu. Da, rolujemo u pančeti, zato što mnogo koristimo u današnje vreme pančetu, inače se nekada rolovalo u domaćoj slanini, sušenoj u svakom domaćinstvu. Znači, kada zarolujemo, samo je vratimo neki taj poluprirodan oblik, ne možemo skroz prirodan. Kako biste vi opisali kuhinju La Montagne? Pa, ovo je neka, ajde da kažem, fuzija ili neki miks, znači neke kuhinje naših domaćina, kućnih stvari koje spremamo kod kuće, italijanska kuhinja je u pitanju i plus nekih dodatnih jela sa strane, imamo špansko jelo. Ono što je najvažnije, gosti se zbog karaktera vaše ponude i stalno vraćaju. Tako je. Pržimo slaninu sa svih strana dok se ne zarumeni, a samim tim i šljiva pušta svoje sokove i omekšava iznutra. Termički obrađujete bez ulja. Ne, premazali smo tiganj uljem, jer ovde ne koristimo roštilj, znači radimo na tiganju, premazali smo ga uljem. Nije jača vatra, nego baš slabija, da bi slanina polako dobila tu hrskavost i da bi se zarumenila. Kako je zamirisalo. I šljiva je pustila svoje sokove. Jedva čekam da probam. Jel dodajete još nešto? Ne treba nikakav dresing, zato što i slanina pušta svoju masnoću preko nje i... Bude taman. To je to. A moram da primetim da imate originalan način serviranja. Da bude lepo i za oko. Tako, i malo smo drugačiji od svih ostalih, baš da bi bili autentični. Sigurni smo da ste već poželeli da iskusite ovu vrstu nesvakidašnjeg odmora, pa vam predlažemo da bacite oko na korisne informacije pred vama. Želimo vam ugodan odmor pod zvezdanim nebom. Domaćine Ratko, kod vas je i na terasi pravi mali hedonistički raj. Na njoj je pravo blago za opuštanje. Šta je u srcu terase? U srcu terase je džakuzi. Džakuzi koji radi tokom cele godine. Znači, mi ga zimi grejemo na 38 stepeni i mi smo jedan od retkih privatnih smeštaja koji imaju džakuzi koji radi cele godine. Znači, možete se kupate i kad pada sneg. Znači, ovde je fenomenalno kad je sneg i kad je sve okolo belo, a vi se kupate unutra na temperaturi od 38 stepeni. I to sve sa pogledom na... I to sa pogledom, tako. Znači, odavde puca pogled na rudnik, Bukulju i na Venčac. Zamišljam tu idilu pod snegom, a u daljini prelepa priroda šumadijske Toskane. Tako je. Stvarno očaravajuće. To je poenta cele naše priče. Obronci Kosmaja kriju izuzetno kulturno nasleđe, a sama opština Sopot organizuje brojne manifestacije tokom cele godine. Zadovoljstvo da se upoznamo sa brojnim sadržajima imali smo zahvaljujući Katrin Šepetkovski iz opštine Sopot. Katrin, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste izdvojili vremena da nas upoznate sa bogatstvom ovog kraja, koji su i gostima seoskih turističkih domaćinstava na raspolaganju. Kakve su ovo mistične zidine iza nas? Pa ovako, za Kosmaj često kažu da je Sveta Gora despota Stefana Lazarevića. Naime, na padinama Kosmaja se nalazi čak 3 manastira za koja se prema narodnom predanju veruje da su njegova zadužbina. I to su u stvari manastir Tresije, manastir Pavlovac i manastir pored koga se nalazimo Kastaljan. Naime, vreme vladavine despota Stefana se smatra poslednjim bleskom velikog srednjeg srpskog veka, kada u stvari dolazi do uspostavljanja mira i došlo je do procvata duhovnosti, nauke i kulture. Tome je značajno doprinelo obrazovano monaštvo koje je pristizalo sa istoka bežeći od Osmanlija i ono u stvari nalazilo utočište u kosmajskim manastirima. To se dešava početkom 15. veka, kada oni ustanjuju manastire Kosmaja, donoseći sa sobom veliki broj relikvija i knjiga. I veruje se da je bilo mnogo više manastira nego što ih je danas, tako da tada postaje Kosmaj u stvari na neki način verski centar despotovine. Manastiri Pavlovac i Kastaljan, veruje se za njih da je
Stefan Visoki u njima vodio državničke poslove, da su mu bili neka vrsta letnje rezidencije. Sam manastir Kastaljan nastao je u 14. veku, u stvari u dve faze, krajem 13. i početkom 14. to jest tokom 14. veka. Posvećen je Svetom Đorđu i nastao je u vreme kralja Dragutina Nemanjića. On je dozidan i obnovljen tokom despota Stefana Lazarevića. Nalazi se u ataru sela Nemenikuće na padinama Kosma, je okružen šumom, kao što vidite. I tokom arheoloških ispitivanja od 69. do 71. godine je otkriven manastirski kompleks i tada su pronađeni u stvari i ostaci crkve, konaka i trpezarije, kao i ostaci nekropole. Danas manastir Kastaljan kao arheološki lokalitet predstavlja zaštićeno kulturno dobro od velikog značaja i pod zaštitom je Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda i na neki način nam je u stvari svedočanstvo o tome da je Kosmaj bio versko jezgro despotovine. Hvala vam na ovim trenucima posvećenim našoj slavnoj istoriji. Inače, Kosmaj postaje sve popularniji među turistima, posebno Beograđanima, zahvaljujući prirodi, znamenitostima i brojnim manifestacijama. Šta preporučite našim gledalcima, budućim gostima, ukoliko planiraju da vas posete? Ovako, svako ko je bio u Sopotu i imao prilike da čuje za Sopot, zna da se nalazi u jednom živopisnom prirodnom i raznovrsnom prirodnom krajoliku, podno planine Kosmaj, da sa izuzetnim prirodnim lepotama, ali da pored tih bogatih prirodnih lepota ima i bogato kulturno-istorijsko nasleđe. Tome u prilog ide i podatak da je pre par godina otvorena zavičajna zbirka u Sopotskom Hanu, Doksatu, poznatijem kao konaku kneza Miloša. Eksponati koji su u njoj izloženi su mahom prikupljeni iz privatnog vlasništva naših sugrađana, a otvorena je upravo u objektu kulturne baštine ovoga kraja koji je predstavlja na neki način začetak današnje Varoši, jer je to prva i najstarija kuća u Sopotu. Takođe, ono čime možemo se pohvalimo je veliki broj manifestacija tokom cele godine. Naravno, za početak pominjem filmski festival kao najpoznatiju tradicionalnu kulturnu manifestaciju naše opštine i jedan od najznačajnijih festivala u zemlji. Zatim tu su manifestacije Dani Milovana Vidakovića koja se održava u julu i ima za cilj predstavljanje izdavačke delatnosti opština Mladenovac i Sopot i Biblioteke grada Beograda. Počinje manifestacijom pod lipama manastira Tresije, kada se u stvari otvara i likovna kolonija, a završava na Petrovdan u porti crkve u Nemenikuću, kada u stvari se i održava taj bogat kulturno-umetnički program. Zatim tu su manifestacije poput Fijakirijade u maju, Gulašijade tokom festivalskih dana, potom jesenje manifestacije autotrke na Kosmaju, skup oldtajmera, zatim sajam zdrave hrane Milena Tatar, koji se održava već celu deceniju, potom dani crkvenog besedništva u Popoviću, onda zimske manifestacije u Vojvodi Janku Katiću u čast, u slavu vina i vinogradara i mnoge druge koje možda još nisam pomenula. Ratko, vidi se da znate da uživate. Zato i znate kako se pravi ambijent za opuštanje i beg od grada. A ništa ovo ne bi bilo ovako da nije vaše supruge, s kojom ste zajedno osmislili celo domaćinstvo. Ona je odsutna zbog posla, pa je pravdamo izostanak. Tako je, mi smo u ovom poslu zajedno, naravno. Zajedno podelili smo teret celog poslovanja i cele pripreme. I udružili ste se u kreativnosti. Da, kreativni moment, tako je. Vi do Kosmaj Zomsa niste bili u turističkoj branši, ali ste ipak odlučili da se upustite u nepoznato. Pa verovali smo u svoju ideju. Znači, čovjek mora da veruje u svoju ideju, ali mora i dobro da istraži tržište. Znači, mi smo se dugo pripremali za ovo, videli smo kakvi su trendovi u Evropi, šta ima u ponudi kod nas i mislim kad smo sve istražili, onda smo bili 100% sigurni šta hoćemo, šta želimo i da ćemo uspeti u tome. Da li ste, zahvaljujući detaljnom istraživanju, odabrali baš Kosmaj i baš ovakve kuće ili... Kosmaj se desio namerno. Pošto smo mi iz Beograda, tražili smo neku lokaciju koja je blizu Beograda, koja nije dovoljno razvijena, a ima velike turističke potencijale i lepu prirodu. Samim tim Kosmaj je došlo kao logično rešenje. Odličan izbor. A on je doveo i do pozitivnih reakcija gostiju. Koliko vam to znači? Pa pozitivni utisci gostiju su najvažniji. Svako voli svoju ideju, svako je zaljubljen u svoju ideju, a tek od utisaka gostiju vidite da li ispravno razmišljate, da li ste na pravom putu ili ste napravili neku grešku usput. Znači, bez pozitivnih reakcija gostiju mi ne bi bili gde se sad nalazimo. Gledajući sve ovo, ne vidim da išta fali, ali verujem da imate još planova za budući razvoj Kosmaj Zomsa. Uvek postoji prostora za upgradeovanje. Prvenstveno mi smo ostavili dovoljno prostora da se napravi još jedna smeštena jedinica
i vidjet ćemo u nekoj perspektivi kada će se to desiti. Možda ćemo baciti još neke sadržaje za još veći nivo uživanja, ali o tom potom. Mislim, nikad ne treba mirovati, uvek treba gledati kako proizvod, odnosno uslugu možete poboljšati i usavršiti. I da pitam najvažnije pitanje. Ko je gazda ovde? Vi ili supruga? Pazite na odgovor. Pa, kako da kažem, ja sam gazda objekta, a ona je gazda kući. Diplomatski. Pa kako ko shvati. Tako je. Imate pravo mesto za gurmansko uživanje. La Montanja, 3. put. Domaćice Jelena. Kosma je drevni deo Nemanjićke Srbije i verujem da bi se tadašnji velikani oduševili vašom kuhinjom, ali zato ćemo mi danas da degustiramo umesto njih. A evo, Draga nam upravo donosi šljive. A kakvo je ovo iznenađenje? To je pil-pil. Piju. Pil-pil, da, inače staro špansko jelo, ne toliko staro koliko rolovane šljive, ali nekih 200 godina. Pil-pil se zove zato što krčka još uvek za stolom i daje tu neku čar, miris. Ima mnogo varijacija na to jelo, ali uglavnom se radi sa gamburima. A ja se pitam odakle mi je zamirisalo more. To je nešto... Sad je već rasprostranjeno u cijeloj Španiji, a inače je Baskija, ajde da kažemo, mesto porekla. Kojim redosledom da krenem? Rolovane šljive možda. Prvo, šumadija. Tako je, zato što je domaće jelo i možda krenuti od njih pa posle preći na... Osim puno ukusa, ovde ima i puno kalorija. Ovo je možda malo jača hrana. Sva su nam predjela takva. Predjelo ne deluje obilno, ali zapravo jeste. Tako je, ali isto tako imamo neka jela, obratili smo mnogo pažnju i na te neke naše postove i na vegetarijance, vegane, tako da smo raznovrsni. Za svakog po nešto. Tako je. Pa zapravo su skoro sva La Montanja jela, posna jela. Da bosnem jednu šljivicu. Taman je veličine zalogaja. Tako je. Zahvaljujući ovom voću, srpska vojska je preživela nekoliko ratova, a kažu i da oporavlja TV ekipe posle snimanja. Ao, da budem u trendu, objasnili ste. Gazdarice, svaka čast na izboru ovakvog kuvara. Hvala. Feta sir daje potpuno novu čar. Savršeno se mešaju ukusi slatkastog, slanog i kiselog. Zaista delikates. Restorani u Parizu bi ovo naplaćivali u zlatu. A sada idemo na sledeće jelo. Pil-pil. Bez obzira na naziv, u jelu nema piletine. Naravno. Imam jedno pitanjice. Kako se jede? Viljuškom uzmem gambor i onda umočim u hleb. Tako i hleb se umače u sos. Gastro performans. Ulovio sam gambora da umočim u hleb. Ovo je isto jako zasitno. Tako. Ne mogu da odlučim šta mi se više sviđa. Na izgled suprotna jela. Totalno različno. A slažu se bez greške. Možda da probate da stavite gambor u suvu šljivu, pa da uvijete u pančetu i na kraju urolate u prasetinu. Da napravimo pravu internacionalnu fuziju. Da to bude srpsko-špansko pečenje. Tako. Nikad ne reci nikad. Koliko dobro kuvate i to bi bilo ukusno. Apsolutno mi je jasno zašto vam se gosti vraćaju. Ovo zaista nema na svakom koraku. Okrenuti ste modernim tendencijama. Ali opet i tradicije. Slažem se, bez nje nema ništa. Tako je. Duša je u svemu najbitnija. Želim vam da nastavite da negujete vašu autentičnost, a uz nju i naravno saradnju sa domaćinstvom Kosma i Zoms. Ako se spremate da brojite zvezde nad Kosmajem dok uživate u vašem Zomsu, ovo je sve što bi trebalo da znate pre polaska na put. Kosma i Zoms sigurno će vas oduševiti, pa ne zaboravite da nam javite utiske. Domaćine Ratko, vi idete u korak sa savremenim svetom što se tiče komfora i stila života. Usluge. Tako je. Verujem da ćete biti inspiracija mnogim domaćinima da teže ka originalnosti i inovacije. Napravili ste nam zaista odličnu mešavinu šumadije, Mediterana i svemira, začinjenu vašim gostoljubljem na najvišem nivou. Dragi gledaoci, ukoliko dođete ovamo, garantujem vam da ćete imati nesvakidašnji doživljaj. Hvala vam na lepim rečima, ja prosto ne znam šta bi dodao. I mi ćemo doći prvi sledeći slobodan vikend da gledamo u nebo i brojimo zvezde padalice. Može, pa ponesete kupaće obavezno. Obavezno. I lepše polovine. Naravno, ništa bez njih. Vidimo se uskoro. Svako dobro. Hvala takođe. Vidimo se, prijetno.